Pre svega želim da vam se zahvalim zato što ste se odazvali našem pozivu u zaista velikom broju, što ohrabruje, jer se vidi da smo na istom zadatku i nadam se da je ovo samo početak jednog mnogo direktnijeg dijaloga između Vlade Republike Srbije, Privredne komore Srbije i svih vas privrednika koji na kraju krajeva odlučujete i ključni ste u tome kako izgleda naša ekonomija, koliko brzo se ona razvija. Mi smo tu da damo, postavimo neke uslove, ali na kraju krajeva od vaše sposobnosti, vaše vere da je ovo dobar sistem, vaše vere u budućnost će zavisiti i naš ekonomski rast i razvoj u budućnosti. E sad, kako je došlo do ovog skupa? Mi smo zaista naporno radili sa čitavim nizom ljudi, širokim spektrom stručnjaka, profesionalaca u poslednje tri godine da ustanovimo šta su to mere koje mi možemo dodatno da donesemo kao vlada, a koje će vama omogućiti da se u budućnosti brže razvijate, da lakše zapošljavate ljude, da zajedno vidimo kako možemo da zapošljamo najbolje, najkvalitetnije ljude, da vraćamo naše ljude iz inostranstva, da vi budete konkurentniji u smislu inovacija, istraživanja i razvoja, nauke, kako da spojimo više univerzitete i privredu itd. itd. I kao što sam rekla, naporno smo radili na tome. Ali ono što smo propustili da uradimo je bilo da kad god smo nešto novo uradili, da smo to prema vama iskomunicirali kako treba. Jer kada mi usvojimo nešto, a vi ne znate za to, a vi svakako nećete svaki dan da gledate zakone kako se menjaju i da analizirate svaki zakon, onda mi ništa nismo uradili i kao da ništa nismo ni usvojili. Najkonkurentnije moguće za privredu ili da tražite naše ljude koji su u dijaspori, da im nudite poslove i da se oni vraćaju, ili da zapošljavate naše mlade ljude koji su otišli u inostranstvo da se školuju, ili da nalazite strance bilo gde u svetu, ali ponovo to je, dakle, to je tri puta prosečna plata, znači da bi negde sačuvali i mi našu radnu snagu, dakle ili oni koji su visoko kvalifikovani ili oni koji su zaista u deficitu u našoj privredi. Mi smo za dodatnu podršku tu osnovali zajedno sa nekim našim udruženjima iz dijaspore, iz Londona, Serbian City Club i iz Njujorka i San Francisco, Serbian Entrepreneurs, smo osnovali tačku povratka. Tačka povratka se bavi konkretno samo time kako mi da kontaktiramo te mlade ljude ili ono što je do sada u poslednjih par meseci od kad smo počeli da radimo na tome bio slučaj da oni nas kontaktiraju i kažu ja bih voleo ili ja bih volela da se vratim u Srbiju, kako možete mi nađete da mi pomognete da nađemo posao. Ovde je i čovek koji vodi tačku povratka, Ivan Brklić, tako da ukoliko imate pitanja i on može da vam da više odgovora, a meni ideja bila da sednemo i sa ljudima iz Infostuda sa Stefanom Salovom, da napravimo jedan website gde vi možete da oglašavate, a s druge strane mi možemo da, s druge strane naši mladi ljudi ili naši ljudi generalno iz dijaspore mogu da se prijavljuju i da traže poslove. Dakle, zaista, samo u ove dve poreske olakšice za zapošljavanje mladih ili nezaposlenih tokom 2019. zapošljavanje stranaca, zapošljavanje naših iz dijaspore, zapošljavanje naših mladih iz dijaspore koji su na školovanju, mi imamo zaista ogroman potencijal da preokrenemo našu privredu i da vama bude lakše, da bude jeftinije 2020. 2021. 2022. godine i molim vas da vidimo svi skupa kako možemo da iskoristimo ovaj potencijal. Ono što smo mi uradili od 1. januara 2018. godine, što se tiče podizanja konkurentnosti naše privrede i inovativnosti, to je da smo mi od 1. januara 2018. promenili naš poreski okvir tako da je Srbija u ovom trenutku, i ne znam koliko vas je svesno toga, Srbija je u ovom trenutku daleko najkonkurentnija zemlja u celoj Evropi. Ukoliko ulažete u inovacije, stvarate intelektualnu svojinu u Srbiji,
ulažete u istraživanje i razvoj. Dakle, danas kada ulažete u istraživanje i razvoj u Srbiji, taj trošak koji ste uložili u istraživanje i razvoj se u poreske svrhe duplo računa. Dakle, ako ste uložili jedan dinar, mi računamo da ste uložili dva. Tako da vam je poreska osnovica automatski manja.